Bilal Brajlović dobio je sljedeće pitanje koje je vezano za Maju Marinković u emisiji Pitanje gledalaca. Šta to ima Maja što nema ona devojka u kući sa kojom si probao, upitao je voditelj. Nije to devojak u kući, ovo je drugi put da sam zaljubljen. Prva je bila mnogo luđa od Maje. Očigledno ima sve kada sam se zaljubio u nju, kazao je Bilal. Šta te najviše privuklo kod nje? Upitala je Anđela. Ne znam, ove normalne stvari se podrazumeva, ali sad ne znam da kažem, da objasnim to. Ima nešto što ne mogu objasniti, to mi se sviđa, rekao je Bilal. Maja je savršenstvo bez mane. Vidi kakva je, kao i moja sestra Slađa, vidi ih, savršene su, govorio je Boki. Nisi mogao da mi izdvojiš jednu osobinu, reci sad ovde, rekla je Maja. Pa rekao sam sve što druge nemaju, imaš ti, završio je Bilal.